Pok, pok. Genije. Što ste ukrali Genije, genije, moj automobil, ime Biću, prijatelju? ne znaš ko sam, a ja znam tvoju životnu priču. Evo ih Genije. od... Uzmi to pljen iz... iz... A dobro, evo, i mi smo opet, i mi smo opet sad. Da, Twice, Venom, Bonderi, Stanin, Siner, Vile, Jefta, Arom, Jole, Za pregovore, sude, sude. Čuješ? Za pregovore tražiš da izađu Jole i Čes. Boli nas kurac, imamo non stop 100% armo. E, jel vi pregovarate, gospodine? Dobar dan, gospodine. Dobar dan, hoćemo, kako ste dobro? Hoćemo dvojicu naših da izađu tu. Kako ćete izbušti? Evo, evo, pregovaram, ja pregovaram. Imali smo 30 stavaca. Četiri, četiri smo imali, to alo, znate. Alo, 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 izađem iz auta. Jel čuo? Imali smo, imali smo 8 tavoca. Ili ljudi, četak. Koja je moja korveta sad? Svaka. A jedna vas usta. Šta je čemu usta? Prvi uslov je da dovedete agente Česu i Oleta. Ma boli nas kurac, nek se ubiju obojica. Dobro, ovako, bez blokiranja. Bez GPS-a. Slušaj, slušaj, bez blokiranja, ovo. Bez GPS-a. I popravka jedna. I popravka jedna. Može popravka u roku 10. Može 15, možda 15 u roku 10, prvi 3 prvi minute. 10 sekundi. Prvi 10. 15 sekundi. Kolega, ja sam ovdje pregovarač, molim vas da sjednete u svoj kolega. Eh, sjedajte svi, ajde, sjedajte, iđemo. Izvinite, kolega, sjedajte u auto, iđemo. Imamo i mi našu korvet. Ajde, sjedajte. Samar mora vraći vam da vam. Sjedajte. Jer mi usta ja upiču. Jeste spremni, jeste spremni? Jeste spremni? Ček da ti upalim stream. E, Žile, naližeš mi se jaja. I debele kurčine. Uj, bro, bro. Slanine! Evo ga pravo, desni. Twice. Jeste spremni? Jeste spremni? Daj, pa nemojte, skidate! Skidate mi jebeni hi... A nemojte to raditi, ljudi. To je to, to je to. Aj, dobro, aj, pusti. Aj, sad pusti. K'o te jebe? Bili džileta, poci, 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 ubiješ sa onoga. Bravo, bravo, bravo. 96 mi piše. 95. Skida. Skida možda se. Zato što si izašao, ne znam. Možda ja čupam tablet, koga jebe? Nemoj, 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 nemoj. Bogaro mi za tebe. A brži je, brži je, brži je, brži je. Ti mate. Ko će sad? Prlete. Pop, pop, pop. Moguće ovo. Znaš da te Arom prvi onako juri iza. Zakoči i proleti će svi. Kakve su ovo kante za nabijanje. Ne znam ljudi možete koliko je auto dobro. Ne moguće ovo. Imate plijen u pretincu da znate. Ali jedan nas prati, prati nas. Omar, ali ja nema markera, ja uzeo pare samo. Ma boli te kura. Jebote markera. Ma pošteno je i... Op, Omara, ode! Jedan samo. I to stiže u sekundi. Isto mora zakoči poruku. A sporo kuć. Nastaje, pravo, nastaje. Sporo kuć. Joj, Česa, rekao! Česa je rekao da će rad za nas. Koliko ih je prošlo, ej. Vraća se na centrum. Ma puši kurac. Da ne, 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 ne. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Pusti, ideš ovim putem i pustiš ga da prođe blizu tebe s leve strane i gurneš ga uz ovaj zidić. Sklon se, ispusat ćete. Zakoči malo i tleta na levu stranu gurneš, pitaš ga... Isti, isti što radim. O, dopucam, dopucam! Nema pucat, nema pucat još. Nisam bilo do kalaš. E, pa mogu sam dopucam fileta! Bio mi s leve strane. E, ja mogu 7 micro SMG-em kroz auto. Da, da, da. Ma špucat, tu špucat! Špucat. E, pita agent J, di da ide. Sorry, sorry!
Uj, voda, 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 voda. Cibon. Gdje pucat će? Uj, ne, vidi ovo, uj, on prekratio, evo. Ziri, Lata, ziri! Bravo, bravo, bravo. Gledaj ti šta radi, ne, ovo nema smisla, podući, pucaj, samo i pucaj. Sve i pucaj, žile mrtvi pita na njih. Oni sami sebe udaraju. Daj, nemojte mene! Zakočim tu. Ne znam ko puca od vas. Ko puca. Ej, majko, fičku, šta mi rade ljudi. Evo, vidiš ti, vidiš ti ovo. A daj ljudi, jebe vas. Gledaj ti šta radi on. Bravo. A dobro, nemojte biti kreteni, jebe vam sve u pičku. Sad ću stati. Sad ću stati. Sad ću stati, sad ću stati. Poplašte ga, polako, polako! Vidi, vidi, vidi majmune. Traj ih ispucat. Ja vadim. Sada ripera, mi imamo 92%. Nemoj, ne, reperi. Pusti, nek reperi. Nemojte, nemoj. Nikom. Šta me, a što ste toliki se ljuberi, mrtvi? A ovo, mene u kogu više, druže, retardiraj se. Kako sam te ubio? Nemoj, pucaj. Gledaj žile, ta mrtvo, kako se smije. A bravo, bravo! Koji retard ne ubio? Ajde se dajte. A šta sam plaćaš pa si tražio da se vijamo jebo? Ko je sljačen, evo. Evo vidiš, evo. Ja čupam tablet samo ako me još jednom pitaju. Ajde još me jednom udar, ajde još me jednom udar. Čupam tablet, 100% čupam tablet. Tu skoči onaj skok. Evo ide. Nemojte ga. To si ti, a pedero jedan. Možda ti spucam sad odmah. Voz. Pa ne možete pobjeti sad, evo. Žile te udari. Nešto. Nešto šteka, čekaj. Ali je tablet. A ulovit će da. A, ne mogu da nastignu sad. Vidi ovo. Nisam puno. Ma trebali si jači. Ujebot. Uj smo kurac. Izveć ga opet. Nemoj. Samo ako si... To je što letio mi kurve. A lete ljudi. Tu ga gore desno zavi. Gledaj ti ovo. Gledaj ti što rade. Da bi ili da. A mene jebu. To genio. Sve se imako, samo po gumama. Viš vidi, kada je tabici. Nije ni razlog zašto radi. Pobjegi. Samo punga. Koji će mi izdu? Nema niko. Piš. Uo, jedva ga ja držim na cestu. Kako prati ovakva? Stiže nas, leti iza nas. Al doslovno leti. Sad za koću ne ide 600 sad. Koći. Za koći, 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 koći. Od džaba on staje odmah, svi tableti izvedi. Nemojte pucat, molim. Ali Vander i jedan jedini dobar od njih. Pa, salto. Skok veka, klipajte ovo, molim. Skok sad neki random. Random, a? Ne može gledati. Samo vodu neki random, molim. Nemojte pucat više. Samo nemojte pucat. Naljuće se pa će nam sve pobiti. Kad udaraj non stop, zalete se ko konji. Dobro, samo nemojte pucat više. Neću. Bijaju se ko da nisu normalni.
Ako da su normalni buhti. Pa jesi normalan? Tu ga sad. Zani most. E jesi, šupak. Pa ja vas jedini pratim. Bra, a sad, samo sam... Pomozna malo, aj. Moram promijeniti bateriju slušalca, ne? A? Moram bateriju slušalca promijeniti. Aj, stani sekund, aj, stani sekund. Aj. Ne znam ko je vidi, ko je ovaj djet. Aj, ruke mi ja. Ruke mi se. Gledaj ovog. Ne znam i voski korvete, mogu. Stali su ovaj mina. O jebem ti moj. E, lajko sam stream, kaži im da ne stavim. Aj, ruke uvis. Ruke uvis. Da nas više pitati, opet ću pucati po Saninu. Sanin, fikso. Masakar. Bravo. Ovo je tvađi. Gledaj. Znaš ti šta kurvetar polazi. Zabijaj. Pa da su oni normalni, svi se vidi ovo. Ode ovaj u vodu. Gene, moraš me healat. Jebi ga sad. Mogu, ali ne sme. Healaj, vej. No. Moraš. Ja sam 18 HP. Ja isto. Pa si zaglavio si. Ara. Ništa leti. Nemoj pucat. Mogao bi ja tablet obradit, a? Do kraja. Pa ne moraš, dobar ti ovako. Brži si od njih. Nisam. U tvaj ste pitu inače. Samo da znam. Aj si za tebe. Vi kretena. Ščupaj tablet opet, očistu sam. Zakočimo negde. Gledaj ti. Tablet. Na max. Venom, kurni ga. Oj bože, skoro sam vas ubio. Nemoj pucat. Neće. Evo, bježi. Auuu. A da nemojte, poludat će ljudi. Ja sam izludeo, više mogu da se predam. Auuu. Radi tablet ko zingerica ljudi. A, jel radi, dobro. Da, rekao bi da radi. Pobjegli. Klaro, niko za nama. A, ja ne bi jurio kad bi od 0 do 500 za 5 sekundi. A levo je Caninova korveta, leti. Završi u pašamake. Dobro, stoje meni ovoga. Idu ovoga. Kud ovaj ovoga? Samo ti pići. Ne. Ne mara se ispratit. Jok me. Perfektan. Dobar. Ne, di je onaj iskočio isto. Nema nikog. Ode, opa, nije te vidio. Ode onaj na drugu stranu. Samo tu ravno. Pobigo se. A ja ću izaći negdje. Ma ne moraš izaći. Pozovite sebi svoj auto. Pobigo se. Ma ne bi te svakako ni hapsili da si pao. Pobjegli. Ne mora tablet da radi da bi pobjegli. Bravo, glupan je. Boli me kurac. Zato da nisu pitali ne bi otvorio ni prvi put. Da nisu nakon bez ovoga. Gledam ja! Glavna banka ka Vajmudu. Penja si Kajzer gore, jel? Vamo. Stavio sam ja radar oko Vajmuda, ljudi, na Vajmudu... D-Twice, refreshaj, brate, malo jebo, ti imaš delay, ajde. Znam ja, ispod jezera, leva strana Vajmuda, ispod jezera, leva skanka... Evo, sad ćemo ga mi naći. Žili će sve sad, bez problema.
Možete da iđemo dolje opet do njega. Neko od vas je pored njega. Da, da, mi smo pored njega. Ja, penje ja. Se gore, ide skroz. Vidi ga, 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 vidi ga. Ko je ovo iza nas? Ko je ko? Da, imam posao, pidi, ja šalje podršku non stop ova iza. Ko je ovo? Jefta, Jefta, Jefta. Kako Jefta ispratio u sebe usta? Jefta sa još nekim. Kako nas je on našao? Jel nije onaj, kak se zove onaj? Ma gleda, stari. Jefta i Žile. Ma ma... Žile, gleda, on govori Jefta. Da, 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 da. Kaj je to šalanj? Sada je najbolje ispucat, a? Te, sada je najbolje stat i ispucat. Možda i, a? Oćem, oćem, oćem. Šta misliš? Aj, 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 stani. Ne, neću, neću, ne još, ne još. Stani, molim te, stani. Ne još, ne još, ne još, ne još. Doće drugi dok to ne nap... Gene, još mu pucat? Oćem, aj. A? Tu, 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 tu. I opcija, to je... Slušaj, idi do moje, označi. Ajde, znači, znači. Bešim u kući i pucamo iz njih. Ajde, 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 ajde. Samo znači, samo znači. A pište, eto, Žile, da vidite to. A da smo sposobni da ih ubijemo. Eto, Žile, ma i di nismo. Tamo sve lopate. Mala sam ga i navrnuo na ovom tabletu, moglo ovo bolje. Kad uđu vodu, ako nema plan... Šta ako nema plan, ko će ići? Bit će plan, bit će te ići. Bit će plan, nemoj ti da sumnjaš u naše plan. Bit će plan, bit će plan. To može. Deve ste ljudi od dva ujutro gledali, moguće ovo. Sve bolesti po imi. Nemoj me pitat kraj vode! Čajno, konjino! Jebem te, šugava! Ja tebe! Baš me boli kurac. Boga isto koji tebe. Toksi, koji ne meraš. Toksik vidi. Žile je ta skupa u autu, ne mera nikako napraviti. Kombinacija. Nemoj me udarat, udarit ću te u... Dakle, samo idi pravo, full pravo. Samo pravo da, da. Da, da, da. Da, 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 full pravo. Koći, molim te, koći. Ne mogu bro, za koći. Bro, bro, dobar. Koći! Nazad, nazad, nazad. Uuuuj, queen save! Queen save, mrtvi. Idi sad plažom dobro. No, no, no. Sve glupo. No. A nije do mene, nije do mene, nije do mene. Ne mogu da se. Neće, neće, prošla je ponoć, ne smije. Gaj svjetlo. Svjetlo. Di, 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 di. Vidiš, vidiš gdje ti od... Gdje su isti. A nemaš ti i si. Ne mere se ovdje vozit ljudi, šta vam? Ne mere, ne mere, ne mere, bez zajbancu. Idemo na kuću. Da. U kuću, u kuću. Idemo u kuću, čekamo se po kući, čekamo da uđu. Kako ćeš nas pustiti, kako ćeš nas pustiti u kuću? Pa, otvorena je. Pa unutra je, unutra je kao baza, razumeš što ću kada? Aha. Aha. Koliko korve, ako ih, ako ih ispucamo dvoje, troje, dobri smo. Da. Mladi dvoje. E, samo vidiš Arom na admin dužnost. Hi. U, neko je odletio. Tu pumpu se zabija. Da. Brzo, brzo, do kuće, do kuće, brzo, do kuće, brzo, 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 brzo. Tu jesi glup. Nisam glup. Ne. Ajde, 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 brzo. Tu i na vrata, na vrata, na vrata, na vrata. E, jeste, re, taj. E, pa a gleda je bila, bra, bra, bra. Dole, dole, dole,
Sačekamo, kako da ih sačekamo? Di ste? Jedino ovdje da ih pušimo kroz ovo. Di čekamo, ej. Čujem se. A bolje da gore, ima vam, ima vam, ima vam, ima vam. Poštekaj ti si, samo kad ulazi na vrata, kanjamo ih. Vrat se, vrat se. Joza će izginuti. Kad su sobe ovdje? Predajte se, predajte se. Gdje ste ulazi u ovdje? Dole, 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 dole. Dole, dole, dole. Dole, dole, nemoj. Izdajte da pregovaramo. Pazi. Pa to je, to je tvoj, konjino. Majmo ne puca šarova. Joza, nemoj tako pitati. Nemoj metak, nemoj metak. Nisam te ni pipnuo. Kao gupi piperni ti sve, nemoj se ovo, gličanje, gličanje. Pali, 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 kako je Kesiki poređao. Pa puže ti, puže, puže. I gličate, gličate, nije fora. Diže se, diže se. Diže se, diže se. Ne radi. Digni nas, Marka, digni nas. Kako dobra potjera, ljudi. Au, zasićeni, počišćeni, ua, turiram, turiram. Ništa draže, poskio sam po glavu. Što Naka, Naka nije pozvan da samo mene tako, što nisi tako voli. Jebi ga Naka, od sljedeći put će bolje biti. Pušti kurac. Ovo je ovo metaka, vežite, vežite. Eto, hoćeš Zlatara, hoćeš, eto ti Zlatara, eto ti Zlatara. Eto ti Zlatara. Govorio mi ja policiji. Sam ja sanim me, Diko. Eto ti Zlatara tvoja, kaj nema pidija. Genije, digni nas, genije. Ko je ovak što baguje, mač? Uj, dobro je kuće i drugo. Pa čemu kuća, brista? Jebi ga nakav. Ko ovo baguje, ba? Ovo je kuće. Stani jebote. 100.000 eura ustala si jedan. Help me. E se jeba, karavađe. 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 E se jeba. E se jeba, karavađe. Jebe vas u, jebe vas u usta. Od do. E se jeba, karavađe. Ma voli, basta dobro sam te... Ne, dobro ste, dobro ste prijatelji, stvarno jeste. Mene su natrali na ovo, mene su natrali. Ne, ne, su isto, mene su kidnapali. Rekli da moram, da će mi pobit familiju. A što mene nosiš, Česa? Sorry, sorry. Gdje Jole, gdje Jole? Znaš što bi to bilo? Evo Jole, tako je. Ja se jeba. Aj sad križimo lijepo. Ajde, nemoj križi, nemoj križi. Ajde, tvoj. A to napolje voli. Jebat ću te usta. Sam mene uveravaš, konjino! Karma, karma. Ti ga nekaj. Što je ovaj lik? Aj, nakama i bude. Pomozi mi. Aj, ne pucajte više. Ja ga teklo. Bravo. Pomozite mi ljudi. Bravo, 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 teklo. Trole. Bravo, bravo. Nisam imao moj, ne tako. Kaže, e, a mene Tvajs overava, sam još Tvajs pada. Znaš koja karma isti. Evo ga, džubreta. To može. Koga je ti ovu pedersku prizoru? Bravo, bravo, bravo ljudi. Bravo, bravo ljudi. Hajmo ga relovu, da. Ne, metaka više jebi. Hajmo, hajmo ljudi, hajmo. Ima još metaka, dođi koja će poginuti. Bravo, bravo, momci. Ja ću vam potjevat, da sam.